O svetom Vasiliju Velikom. Prva pouka. Pričao neko od staraca kako je sveti Vasilije, posjetivši zajednicu, posle prigodne pouke, rekao igumanu: imaš li ovde brata koji ima poslušanja? A ovaj mu veli: svi su oni tvoje sluge i staraju se da spasu duše, vladiko. On ga opet upita: imaš li nekoga ko zaista ima poslušanja? Ovaj mu dovede jednoga brata i sveti Vasilije ga uzme za služitelja pri jelu. I posle jela brat mu dade da se umije, a sveti Vasilije mu kaže: dođi i ja ću tebi posuti da se umiješ. I ovaj pristade da mu Vasilije pospe vodu, a on mu veli: kada uđem u oltar, dođi da te rukopoložim za đakona. I pošto se tako zbude, on ga učini sveštenikom i povede sa sobom u episkopiju zbog njegovog poslušanja.